Hoću javno da se zahvalim Kancelariji za javno ulaganja. Ovo je drugi veliki objekat, ili treći, tačnije treći, posle osnovne škole 8. septembar i Šusova mladost, koji ćemo potpuno rekonstruisati. Danas je zvanično su i počeli radovi i mogu da kažem ono što smo obišli za prvi dan radova, već je dosta toga urađeno, odnosno srušeno, a bit će tek izgrađeno. Nadam se da izvođač radova za koje smo čuli da ima dobre reference neće imati problema na gradilištu, da će dobro sređivati sa našim nadzornim organom i rukovodstvom škole i da će se ispoštovati rokovi. A o samom objektu, pa možda slikovito treba reći da će ovde ostati, odnosno da će se sve uraditi skoro novo osim krova. Znači i zidovi, i stolarije unutrašnje i spoljašnje, i podovi, i rasveta. Što se tiče fizkulturne sale, gotovo sve, čak i krov na fizkulturnoj sali. Ima negde preko 3700 kvadrata unutrašnjih, odnosno pod objektom koji će se rekonstruisati, a ovde će se rekonstruisati i dvorište. U prevodu dobijamo potpuno novu školu. Rok za završetak radova je 120 radnih dana, dakle očekujemo da đaci u novoj školi krenu za drugo polugođe. To jeste malo njima smetnja i njih molim i roditelje za razumevanje. Ovde će biti obimnih radova u vrednosti od 140 miliona dinara i ovaj deo grada Tijebara i ova škola zaslužuju da dobiju potpuno nov objekat. Ja mislim da će uživati ovde da rade, ostavim samo da dobijaju petice.